Ćao svima, ja sam Eleonora i dobrodošli u moj novi video. Danas, konačno, posle 150 godina snimam Mystery Breakdown. Imam osjećaj da nisam snimala previše dugo. Ako ne znate o čemu se radi, ako mislim da je to u trenutku nemoguće, Mystery Breakdown je serijal na ovom kanalu gde obrađujem različite knjige i filmove, uglavnom neke misterije, trilere, drame i prepričavam ih u ovim videima, doslovno onako pričam o čemu se radi, šta je bilo interesantno u knjizi i filmu, prepričavam celu priču. Nisam u posljednje vreme čitala puno knjiga, u smislu trilera i prosto tog žanra knjiga. Trenutno čitam Stephena Kinga Noćna smena. Ovo je zbirka njegovih kratkih priča, tako da ne znam da li bi vam bilo interesantno da možda obradim u jednom videu tipa dve, tri kratke priče, s obzirom da su jako kratke, da bi kao posvetila ceo video jednoj kratkoj priči, ali ima nekih jako interesantnih, tako da bi možda to bilo nešto biste želeli da vidite, pišite u komentarima. Danas obrađujem jedan film koji je rađen po knjizi Stephena Kinga, tako da se nekako uklapa u ovo što trenutno čitam. Radi se o filmu Geraldova igra ili ti Gerald's Game. Film je bio izuzetno interesantan, malo čudan u startu, nije nešto što sam ja očekivala iskreno, potpuno suprotno od onoga što sam očekivala, tako da mi je bilo jako intrigantno, zanimljivo i jedva čekam da podelim sa vama šta se dešava u ovom filmu. Film sam inače gledala na Netflixu, ako nekoga zanima, ako želite da ga odgledate i vi. Film počinje kamerom koja je snimana kao iz ptičje perspektive krevet i čoveka koji pakuje torbu, znači pakuje stvari u putnu torbu i poslednje što stavlja u torbu jesu dva para lisica. I to onih kao običnih metalnih lisica kako koriste policajci. Nisu neke kao seksi lisice. Vidimo bračni par u nekim svojim srednjim godinama, muž je vidno stariji, onako je sed, stariji od žene i oni se voze kolima i saznamo da se sele. Oni se inače zovu Jess i Gerald, nemajte Geraldova igra, voze se do svoje nove kuće. Jess deluje ne toliko uzbuđeno za ovu selidbu, međutim Gerald je ubeđuje da će ovo biti jako dobro za njih, za njihov brak, za njihovu vezu i da će nekako oporaviti neke stvari koje nisu najbolje trenutno u njihovom odnosu. Dok su se vozili kolima, naišli su na psa koji je bio nasred puta. Pas je onako veliki, izgleda kao mešanac nekog možda vučjaka, da kažemo da podseća malo na vučjaka, iako je neki mešanac, koji jede neku životinju koji je zgazio neki auto, znači mrtvu životinju, leš koji on jede. Pas se ne pomera, znači oni su mu se približili i stali su kada su videli da on ne planira da se pomeri i pas je onako digao glavu i gleda u njih i tada je Gerald svirnuo, zatrubio kako bi pas se sklonio sa puta da mogu da prođu i Jess je bila vidno uzrojana kao vjerojatno je gladan i Gerald je bio u fazonu, nećemo da stajemo sada zbog ovog psa. Zato što nekako vidite da Jess razmišlja o tome da li imam sad neku hranu ovde, nešto da mu dam. Međutim, Gerald je bio jasan sa tim da nastavljaju put i da neće da staju zbog psa lutalice. I primetili su da pas ima ogrlicu, tako da verovatno pripada nekom, ali je očigledno gladan kada jede leševe sa strane puta. Ne sa strane, na sred puta. Stigli su u njihove nove kuće koja je usred ničega, znači ono usred kao šume i ima pogled na more. Bukvalno prelepa kuća. Mislim, kao enterijer eksterijer kuće je meni jako simpatičan. Unutrašnjost kuće je dosta onako stara, dosta drveta, ima čak i drvene zidove koji su prefarbani, ima ogromne prozore koji puštaju dosta prirodne svetlosti, vidi se dosta zelenila, more i nekako ima neki zanimljiv vibe cela kuća. Gerald je obezbedio celu kuhinju, kada je Jess otvorila frižider, unutra je bilo brdo hrane i videla je da ima nekih odrezaka mesa, tako da je rešila da uzme jedan i da ga onako isecka u tanjer i izašla je ispred kuće, sela na prag kući i počela da doziva onog psa. Jer je znala da u blizini ima gladan pas i žela je da ga nahrani i tada je on izašao iz šume, da kažemo onako iz drveća i pošao da se približi jako uplašen,
Onako se približavao Jess, međutim tada je Gerald izašao napolje da vidi šta radi i pas je pobegao. I ona je rekla kako žela da ga nahrani. Gerald je bio malo, ne ljut, ali je bio u zonu, ovaj odrezak je koštao 200 dolara. Nije nešto da se daje psu. I Jess je pošla da podigne tanjir sa sobom i on je bio pozvano, ne, ostavi to psu, ovo će biti najbolji oprav koji će imati ikada u životu, ajde da se vratimo nazad unutra. I uhvatio za ruku, vratili su nazad u kuću i Jess onako okreće kako oni ulaze unutra i vidi da, ostavljaju, da su otvorena ulazna vrata širom. I kuća je neku kao španskom stilu, znači zamislite onako u Americi kao kuću u španskom stilu i neku su i vrata, ulazni deo su u tom fazonu. Oni ulaze, prolaze kroz mali hodnik, odlaze do njihove spavaće sobe. Jess je sama u sobi i obukla je neku svilenu spavačicu koja je nova zato što je upravo skinula etiketu i stavila je na policu iznad kreveta. Znači imamo onako jedan veliki krevet i koji ima sa strane noćne stočiće i ima policu iznad kreveta. Soba je organizovana tako što znači, imate sobu i odmah u sobu imate kupatilo koje nema vrata, znači onako je otvoreno, imate deo sa lavabom i pretpostavljam tamo ima, ne znam, tuš kabina, ima kabina gde se nalazi šolja, ali je neko onako kao dosta otvoreno kao fora master spavaće sobe. Pozvala je Geralda, rekla da je spremna, bila je obučena u svoju novu spavačicu. I Gerald je ušao u sobu i sa sobom je poneo te lisice. Shvatamo da je to nešto novo što oni žele da uvedu u njihovu vezu, nešto uzbudljivo, zanimljivo, jer su već 10 godina u braku i nekako je ta magija polako nestajala i želeli su da probude to nešto između njih ponovo. Jessica kada je videla lisice bila malo kao, okej, mislela sam da će biti neke one plišane ili čupave. I Gerard je rekao, ne, one su jako slabe, mogu da se polome jako brzo. Neko zvuči kao da Gerald ima iskustva sa lisicama. Vezuje za krevet, znači jednu lisicu stavlja na jedan deo kreveta, to jest kao uzglavlja, drugu listu na drugi, onda je onako skroz joj veže ruke gde ne može da se pomera, baš, mislim, može malo da se pomera. Ruke su i skroz zavezane, ne može da se samo slobodi. Gerald odlazi do lavaboa i pije tabletu i mi vidimo da je to Viagra, što znamo zašto se koristi. S obzirom da ja sam pomenula da je on malo stariji, pretpostavljam da mu je to neophodno. Počeo se ponaša malo čudno. Popeo se na krevet preko Jessie, počeo da priča, možeš da tražiš pomoć, da se daraš u pomoć, ali te niko neće čuti, nema nikoga kilometrima udaljeno. Znači, kao, želi da se ona ponaša kao da ne želi da bude tu i da se protivi tome što se dešava. A Jess je zbunjena, ali kao okej, ići se sa njegovom igrom, možda je to nešto što on želi da radi, ali se vidi da je jako neprijatno i da definitivno ovo nije nešto što nju uzbuđuje na bilo koji način. Kako je on nastavljao sa ovom igrom, tako se ona sve više i više nervirala dok nije počela da ga psuje, da kaže da se skloni sa nje, da se skloni, da ovo nije okej, da se ne osjeća dobro. I Žara je bio u zonu, pa zar nisi rekao da želiš da malo začinimo stvari, da začinimo stvari u spavaćoj sobi, u našoj vezi, da će to biti nešto što će da nam pomogne. Jess mu je rekla, probala sam i ne radi. Mesecima me nisi uopšte dodirnuo i sada kada smo zajedno, mesecima kasnije, saznajem da se, da ti imaš neku fantaziju zlostavljanja, mislim, kao spavanja bez pristanka. Ne mogu opet da koristim određene reči na YouTube-u, ali znate na šta mislim. Uopšte nisam znala da ima, da postoje te fantazije u tvojoj glavi, niti želim da učestvujem u njima. Nekada smo bili tako srećni. Očigledno je da njihova veza nije baš najbolja i moja neka pretpostavka je da s obzirom da mesecima nisu bili zajedno, da možda Gerald vara Jess ili Jess vara Geralda, nešto se dešava u njihovoj vezi da su odlučili da se da dođu u tu kuću samo sa tim razlogom, znači da se nekako izoluju od ostatka sveta i da se posvete jedan drugom i da nekako probaju da začinju njihovu vezu i da urade nešto za njih. Gerald stoji onako
iznad Jess i oni razgovaraju. Kada on počne se hvata za grudi i da proizvodi neke čudne zvuke i Jess je ono, šta nije u redu, Geralde, da li si dobro, da li si dobro, on očigledno doživljava srčani udar. Što pretpostavljamo da je izazvano tabletom koju je popio pre toga, zato što je Viagra izuzetno opasna i može da dovede do srčanog zastoja, što je ono što se desilo Geraldu. On pada preko Jess, a ona, njene ruke su i dalje vezane. Ona ne može uopšte da ga skine sa sebe, ona je nekako uspela da ga skloni sa sebe i da ga nogama gurne gde je on pao sa kreveta i ona ga doziva i može da vidi samo njegovu glavu i njegovu ruku sa kreveta i vidi kako se iz njegove glave širi lokva krvi. I dalje doziva njegovo ime, pokušava da ga probudi, počne se da je upomoć, ali mi sada ovog trenutka pretpostavljamo da je Gerald mrtav zato što tako izgleda. Sljedeća scena jeste eksterijer kuće i vidimo da se već smrkava, da pada mrak. Znači prošlo je više sati od kada je Gerald preminuo. Jess i dalje pokušava da probudi Gerald, iako mislim da je on u ovom trenutku svesna da je on mrtav i da neće da se probudi, i dalje doziva u pomoć iako zna da okolo kilometara nema nikog, da niko ne zna da su oni tu i da niko neće da je čuje koliko god pokušavala da pozove pomoć. Čuje neko šuškanje u šumi pored, prozori su otvoreni, čuje neko šuškanje kao da neko tu prolazi i počinje da pita da li je neko tu u pomoć, u nadi da će neko pomoći, da je neko tu. Zatim čuje zvuk kapije ulaznih vrata. Napomenula sam već da su ulazna vrata ostala otvorena. Znači da bilo ko može da ušeta u kuću, ali realno nema nikoga okolo, tako da niko ne bi mogao ni da uđe. Međutim, Jess se zaradovao da su to potencijalno njihove komšije, Nate i Kelly, koji žive odmah u kući pored, ali oni trenutno nisu tu. Znači, to im dođe kao neka vikendica i nisu planirali da dođu uskoro, ali se ponadao da su možda došli i da će da je spase, da će da ih pomognu. Počinje da poziva ko je to, Nate, Kelly, da li ste to vi, ko je to. Međutim, niko se ne odaziva. A očigledno je da je neko u kući. Zatim vidi senku. Ako ga gleda kroz otvorena vrata spavaće sobe, vidi nečiju senku i prestravljena je. Ono što je ušlo u sobu jeste bio pas. Onaj pas koga je tog dana nahranila. Mi vidimo da pas bala, vidimo onako cure bale, da je osetio miris krvi, mesa, hrane i već smo upoznati sa tim da on jede leševe pregaženih životinja i tada je krenuo da njuška Geraldovo telo. Jess je krenuo da mu se dere, pokušao ga otera odatle zato što ne želi da pojede njenog muža. Mislim da i dalje postojala neka trunka nade da je on potencijalno živ. Pas je zagrizao Geraldovu ruku i otkinuo delić mesa kada je Jess shvatila da mora nekako da ga otera odatle. Tako da je počela da dodirao je policu iznad kreveta koju je mogla da dohvati, zato što je ruka tako bila zakačena za uzglavlje i mogla je da dohvati knjigu i da baci na psa. Međutim, on se samo malo sklonio sa tim otkinutim delom Geraldove ruke, mesa, i seo je na prag vrata i onako seo, stavio meso, parče mesa između šapa i krenuo da ga jede. Jess je bila zgrožena sa ovom činjenicom da sad upravo gleda psa koji jede njenog mrtvog muža. Ono što sledeće Jess vidi je prosto nevjerovatno. Vidi Geralda kako ustaje i gleda kao, o brate, pa me i ovaj pas ujao, ne mogu da verujem. I postoji neka trunka nada u svima nama da je Gerald živ, ali kao, kako bi to bilo moguće? Međutim, tada Jess pogleda dole, vidimo i dalje njegovo telo, što znači da ovo zapravo nije Gerald ili kao njegov duh. Počinje da razgovara sa njim i ona ga pita kao, kako je ovo moguće, kako si ti ovde? Mislim da si poludela. Tada shvatimo da je ovo sve u njenoj glavi, verovatno od
stresne situacije u kojoj se našla, njen mozak je počeo da zamišlja neke scenarije kako bi probali da joj olakšaju traumu kroz koju prolazi, jer to je ono što naš mozak radi, jeste da pokušava da nas progura kroz neke traumatične situacije u kojima se trenutno nalazimo. Ovaj razgovor koji vodi sa Geraldom je kao da razgovara sama sa sobom. Kao da preispituje šta se desilo tog dana, koliko dugo je ovde, kako može da proba da se oslobodi. Počinje da razmisla to da je ona sada već ovde 5 sati. Da je 5 sati ovde i da ništa nije uradila. Da se samo drala, tražila pomoć i pokušala da probudi Geralda znajući da je on očigledno mrtav. Znači ona je 5 sati provela pokušavajući da ga probudi, da ga dozove, znajući da je on mrtav i da ne može da ih pomogne, da mora sama sebe da spasi. Iako je bila svesna da nema nikoga okolo kilometrima, da svi čistači, baštovani su otišli kući već prethodnog dana, znači sve su sredili za njihov dolazak i otišli kući, što znači da nisu tu i da neće biti tu neko vreme, znači dok ne bi trebali ponovo da dođu, što je vjerojatno za par dana, nema nikakvih komšija, nema nikoga kilometrima okolo, što bi značilo da je ona potpuno sama i da je bilo potpuno bezvredno što je ona 5 sati provela tražeći pomoć i pokušavajući da probudi Geralda znajući koliko je to debilno zato što nema nikoga okolo niti će Gerald ustati iz mrtvih da ih pomogne. Bila je sama samcata i morala je sama da pronađe izlaz iz ove situacije. Da li je pokušala da izvuče ruku iz lisica? S obzirom da lisice su takve da ne može da prođe ruka, međutim mi vidimo Jess kako pokušava da izvuče ruku i kako je izvlači iz lisica, odlazi do druge strane, do druge ruke koja je također bila zaglavljena i lomi uzglavlje kreveta kako bi mogla da skine lisice. Međutim, kada ona se sklanja od kreveta, mi vidimo da je Jess i dalje u krevetu. To je sve opet u njenoj glavi. Znači, ona zamišlja Geralda i sebe koji pokušavaju da joj pomognu da se snađe u ovoj situaciji, da spasi sebe i nekako stoje pored nje, neko rukao da je Gerald đavo, a Jess anđeo. Znači, đavo koji je stalno pričao o tome kako neće nikada se spasi, kako će da umre ovde, i Jess koji je tu da i naglasi neke stvari koje treba da se seti i kako može da pomogne sebi i da se spase. Shvata da mora nekako da se izbavi iz ovih lisica, da je to jedini način da se spasi, mora da izađe iz ovih lisica. Nešto na što je Jess podsjeća jeste da ona mesečari od kada je bila dete. Šta će se desiti ako se budu spavali i krenuo da mesečari u toku noći? Šta će se desiti? To definitivno nije situacija u kojoj bi žela da se nađe. Vidimo kako zalazi sunce, sada je sumrak i uskoro će biti mrkli mrak. Prošlo je već toliko sati kako je Jess vezana za ovaj krevet. Gde joj se nalazi telefon, gde se nalazi ključ od lisica i telefon se nalazi na noćnom stočiću, ali ne može da ga dohvati. Ne može nikako da ga dohvati zato što je daleko, znači ne može sa tom rukom koja je blizu noćnog stočića, niti može sa ostatkom tela, sa nogama da dohvati telefon. Ključ od lisica se nalazi na lavabou i njega također ne može da dohvati nikako. Pokušala je već da izvuče ruke iz lisica i bilo je bezuspešno, nije uspjela u tome, ruke su i dosta onako crvene i modre oko lisica zato što je toliko pokušavala da ih skine. Ako ne može da se izbavi iz lisica, mora da preživi dovoljno da je neko pronađe. Znači, postoji mogućnost da će neko da je pronađe, neki njihovi prijatelji, poslovni saradnici. Saznajemo da najviše šanse da je neko pronađe jeste to što Gerald neće se pojavi na poslu, to jest ne uživo na poslu, ali ima neke organizovane poslovne sastanke, ako se njima ne pojavi, to će zabrinuti njegove saradnike, dok Jess, niko neće da brine za nju. Ona ima par prijatelja iz New Orleansa, s kojima zapravo nije toliko dobar prijatelj, tako da verovatno niko neće primetiti da je nema, možda tek kada budu prošle nedelje, što ona definitivno neće moći da preživi. Mora da preživi što duže moguće dok je neko ne pronađe, ali koliko dugo čovjek može da živi bez vode? To je Gerald postavio to pitanje. Koliko? Možda 3 dana? Biće ovo užasna smrt. Tada je Jess podsjeća o tome kako je bila njena veza sa Geraldom i kako se osjećala kada je prvi put pronašla u ormariću, u kupatilu, njegovu kutiju Viagre. Ako je znala da oni nisu zajedno,
pretpostavila je da je sa nekom drugom ženom. Tada se vraćamo na taj isti dan kada je Gerald uzeo tabletu i uzeo čašu vode kako bi je progutao i onda je čašu vode stavio na policu iznad kreveta. Znači ima čašu vode koja može da i pomogne da preživi duže. Tako da je smogla svu snagu kako bi uspela da dođe do te čaše vode. Zapravo je podigla policu kako bi čaša vode skliznula do jedne strane, to je do jedne strane police gde može rukom da je dohvati. Međutim, kada je uzela konačno čašu vode u ruku, Gerald je krenuo da se smeje. I onda je bilo znači, zašto se smeješ? I kada je pošla da pije vodu, shvatila je da ne može da dohvati čašu do svojih usta. Tada je Jess opet podsjetila još nečega što se desilo tog dana. A to je da je kupila novu haljinu, novu spavačicu i da je obukla tog dana. Tada se je setila da je otkinula etiketu i da je stavila isto na policu. Uspela je da dobije etiketu i počela da je rola jednom rukom kao malu rolnicu koju će iskoristiti da popije vodu. Mislim kao cevčicu i to je uradila. Popila je malo vode, Jess je upozorila nemoj da popiješ sve, treba će ti za posle. Ona bi čašu vode vratila nazad na policu odakle i dohvatila zato što je to bio jedino mesto gde je mogla da je spusti i da je kasnije ponovo dohvati. Pas je inače sve vreme tu i sve vreme aktivno jede njenog muža i ne odvaja se od njega zato što mu je to ono izvor hrane u ovom trenutku. Počinje da se spava, ali ne kao što bi vam se spavalo inače, nego je vjerojatno od svog stresa koje je doživao tog dana i svega što bi se dešavalo, njeno telo počelo da otkazuje, ali bilo mu je potreban odmor, tako da se uspavala. Trebaće energije za sutra. Noć je, mrkli mrak svuda i u sobi jedina svetlost, jeste svetlost, mesečeva svetlost koja ulazi kroz prozore. Pas spava na pragu vrata, dok je proveo ceo dan, i nešto ga budi. On ustaje i zato je uplašen. Istrčava iz spavaće sobe i beži van kuće. Čuje se u daljini kako laje, što je ono što je probudilo Jess. Shvatila da je pas otišao i bila je u užasnim bolovima zato što su ruke onako istezane, počele su da se koče i nije joj bilo uopšte udobno za spavanje. U sobi je mrkli mrak, ali izgleda kao da vidi nekog da stoji u ćošku. Tada se taj neko približava, izlazi iz mraka i to je neki čovek sa čudnim izbučinama po glavi. Izgleda jako, jako jezivo i pokazuje joj torbu koju se nalaze kao, ne znam, neki suveniri koje prikuplja od prethodnih žrtava. Da, to je prosudi za koji dobijamo, zato što ne izgleda kao neka ekstra dobra osoba, zato što tu zuji po kući u sred noći. I da napomenem da su vrate ulazna i dalje širom otvorena. Znači, opet, bilo ko može da ušeta u kuću. Međutim, Jess ubeđuje sebe da ovaj čovjek nije stvaran, da nije zapravo tu, da je to sve u njenoj glavi, zato što je već prethodnog dana, mislim, od kada je tu zarobljena, ona zamišlja Geralda i sebe. Tako da je jasno da nije okej u glavi u ovom trenutku, tako da pretpostavlja da zamišlja ovog čoveka. Ti nisi stvaran i žmuri, ne želi da otvori oči, zato što želi da ubedi sebe da taj čovek nije tu. Čuje Geraldov glas i mi njega vidimo kako stoji pored nje i na uvoju šapuće i priča ko je taj čovek. Možda stvarno nisi sigurna, ti si sama žena u mraku i ranjiva si. Bilo ko može ovde da dođe i da uradi sa tobom šta god želi. Ne možeš da pomogneš sebi. Pokušava da je ubedi da ovaj čovek nije u njenoj glavi i da je stvarno tu i da će da je povredi. Toliko ljudi umere od toga kada vide Moonlight Mana ili ti čoveka od mesečine. Misleći da mesečina stvara privid tog čoveka i da onda ljudi umiru od straha od tog čoveka koji je samo napravljen od mesečine. Jess otvara oči i nema nikoga u sobi. Sama je potpuno. Što je možda još gore nego da se neko nalazi u sobi. Ne znam šta je gore. Međutim, Gerald je priča, on se sakrio ispod kreveta. Sada se sakrio ispod kreveta i svakog trenutka može da iskoči i da te uhvati za nogu i odvuče sa sobom. Spavaj. I tada se
Jess ponovo uspavala. Pre nego što se uspavala, Gerald je rekao, come on mouse. I ti kao, hajde miše. I ona mu je rekla, učuti se. I tada je rekao, spava, i ona se uspavala. Sad ulazimo malo, se vraćamo u prošlost, to je kao sećanje nečega što se desilo kada je Jess bila mala. Ona ovo sanja. Sanja dan jedan kada je bila dete sa svojom porodicom. Otišli su u kuću pored jezera kao lake house, gde su došli svi zajedno porodično. Ona, njen, mislim da su bili su bila braća ili brat i sestra, ne znam, nije ni bitno za priču. I majka i otac, majka je bila trudna. Njen otac je to rekao, come on mouse. Znači, on je zvao svoju ćerku Miše. I došli su tu kuću pred jezera kako bi gledali potpuno sunčevu eklipsu. I plan je bio da se odvezu brodićem do sredine jezera i da odatle gledaju eklipsu. Međutim, Jess nije žela da ide zato što se plašila vode, otvorene prašine i nije žela da se vozi tim brodićem. Vidimo kako Jess prisluškuje razgovor njenih roditelja koji se svađaju oko toga jer majka ubeđuje njenog oca da treba da je nateraju da ide na brod jer ne može svaka želja da se ispuni. Međutim, otac se ubeđuje da je okej, da ne mora da ide ako neće, da neće da je tera, da ide na brod ako se plaši otvorene vode. Vidimo kako ostatak porodice odlazi brodom na jezero dok su tata i Jess ostali na obali i seli na klupu da odatle posmatraju eklipsu i imaju samo jedan kao neku mašineriju kao dvogled kroz koji mogu da gledaju eklipsu jer kada se dešava ne treba da gledate golim okom zato što nije dobro nego kao ima specijalne naočare dvogled kroz koji može da se gleda eklipsa i tata komentariše kako Jess jako lepo izgleda, ima lepu haljinu i Jess kaže kako mama kaže da je prekratka, ali on je kaže da to nije tačno i da ne sluša mamu. Sede na klupi i posmatraju eklipsu sunca i njen otac jednako gleda gde već predosjećamo da se ovde neće desiti nešto dobro i da ovo nije super cute bonding između oca i ćerke. On je pričao o tome kako bi kada je bila mala sedeli tako na klupi i gledali zvezde, ona bi mu sedela u krilu, ali sada je više velika devojka. Ona u ovom trenutku inače ima možda 12-13 godina bih rekla, tako nešto. Kako je sada velika devojka i kako neće da sedi kod tata u krilu. Međutim, ona je bila u zonu kao, ok, kao sešću ti u krilu, nisam toliko velika. I selama je u krilo i držala dvogled, gledala eklipsu. Volim te, Maus. Volim ja tebe, tata. Sve izgleda prelepo. Neko kao crveno svetlo izgleda kao da je zalazak sunca, tako je osvjetljenje. S tim što ovo nije srećno sećanje. Jess mu govori, tata, propuštaš eklipsu, propuštaš je. I on je rekao, samo nastavi da gledaš. Ona ga opet oziva, tata, tata, propuštaš eklipsu. Samo nastavi da gledaš, Maus. Nastavi da gledaš. I mi vidimo da on zadovoljava sebe dok njegova ćerka sedi u njegovom krilu. I on je svestan, on je svestan da je ona svesna i ona je svesna šta on radi. Ponove samo da je priča, nastavi da gledaš, nastavi da gledaš. Ovo je bilo jako traumatično za gledati, iskreno, i ne znam uopšte šta da kažem. Ona se budi u tom trenutku iz sna, iz tog sećanja, i u užasnim je bolovima. Ruke su i toliko utrnule. Nema uopšte više cirkulacije, kao stoji u istom položaju. Pokušava da se neko razmrda, da mrda noge, da neko pokrene svoje telo kako bi osposobila svoje udove. Ista situacija oko nje, na podu se nalazi Gerald, kod vrata je i dalje tu pas. Uzima malo vode da popije kada je uspela da povrati osjećaj u svojoj ruci. I razgovara sa Geraldom i Jess, koji su stalno tu sa njom. Vidimo da su mušice počele se skupljaju oko Geraldovog tela, jer je sada ono proces raspadanja uveliko započeo. Sad znamo da Jess nikada nikome nije rekao onome što se desilo sa njenim ocem, da niko ne zna da se to desilo. Gerald joj kaže, udala se za starijeg čoveka, advokat, isto kao što je bio tvoj otac. Ušao si u jedinu dinamiku koju si poznavala.
kada je završao sa Geraldom zato što je on neko ruku posjećao njenog oca i da je bio dosta sličan njenom ocu, to jest da je zbog traume kroz koju je prošla zadobila, kako se naziva, daddy issues, iako to definitivno se ne uklapa u celu ovu situaciju, ali da je tražila nekog slično kao što je njen otac. Ona kaže, nije me dodirnuo, nije me zlostavljao, ništa nije uradio. Čak ne krivi svog oca zbog onoga što se desilo, nego krivi svoju majku zato što ih je ostavila same. Krivi brod, krivi haljinu koju je nosila. I kaže, to nije najgora stvar koja se desila. Najgora stvar se desila kasnije te noći. Priča da je sanjala kako se nalazi u jednom ogromnom bunaru i da je tu zatvorena, užasan miris i da je to zapravo bio bunar pun tajni. Bunar u kojoj ona skrivala sve svoje tajne celog svog života, kako je stalno sve tajne trpala na jedno mesto i da će to mesto u jednom trenutku da je pojede, zarobi. Uvek je bila zarobljena u tom bunaru među svojim tajnama. Jess ubeđa sebe. To je bio samo san. Isto kao i onaj čovjek iz ćoška. Od mesečine. Isto kao što ste i vas dvoje. Ali da li je bila sama? Gerald joj pokazuje otisak stopala u krvi pored Geraldovog tela. To je bio pas. Da li je bio pas? I stvarno se vidi otisak stopala. Ljudskog stopala pored Geraldovog tela u njegovoj krvi. Čovek koga si videla, to je bio smrt. Doći će večeras po tebe. Jess je već bila iznervirana i rekla za zažmuriću, izbraću do 10 i vi ćete nestati. Tada se vraćamo na taj isti dan u njenom detinjstvu i ona u sobi kako odlaže tu haljinu koju je nosila, haljinicu, odlaže na krevet i da njen otac ulazi i pita je da li si dobro, Maus. Žao mi je zbog toga što se desilo, izvinjava se i ona se očigledno plaši njega. Vidi se u očima, u njom govoru tela da se plaši sopstvenog oca koji je zlostavljao. Žao mi je što si bila tu kada se desilo, ali nisam te dodirivao, nisam ništa pogrešno, loše uradila. Možda treba da kažemo mami. Da, moramo da i kažemo. Ali naša veza je jako loše i ovo će vratno učiniti da stvari postanu mnogo gore između nas dvoje i između vas dvoje. Tada Jess kaže, možda ne treba da ih kažemo. Ne, moramo, Maus, moramo da ih kažemo. Ti ne možeš da čuvaš tajnu. Ako i ne kažemo sada, ne smemo nikada da ih kažemo. Ti nećeš da čuvati tajnu. Niko nikada ne sme da sazna ako danas ne kažemo mami. Neću reći, neću nikome nikada reći. On je manipuliše, praviće kao da je to njena ideja, da nikome ne kažu šta se desilo. Iako je to očigledno ono što on želi da uradi. Doveo je do situacije da ona njega moli da ne kažu majci, da ne kažu nikome, da je on taj koji uradio nešto užasno. I tada je rekao, ok, pokušat ćemo tvojim putem. Hvala ti, tata. Mislim, toliko strašno je ovdje se vidi zašto znam da je ovo užasno ovako upoređivati, ali veze gde postoji ogromna razlika u godinama gde je jedan partner dosta mlađi i još uvek nezrela osoba, tinejdžer, da te veze ne mogu da funkcionišu zato što će odrasla osoba uvek biti u mogućnosti da izmanipuliše mlađu osobu. Naravno, ne pričamo o vezama koje su u nekim starim godinama kada se rade o dvoje odrasle zrele osobe, nego kada se rade o jednoj odrasle zrele osobi i jednoj osobi koja nije još uvek odrasla i koja je još uvek tehnički dete. Vidimo da otac kada razgovara sa Jess gleda u nju, ali kada laže gleda dole. I laže kada priča o tome, ne znam šta me spopalo, mnogo mi je žao zbog toga što se desilo, nikada više to neće se desiti, da gleda u pod. Znači da ne govori istinu. I da mu nije žao zbog toga što se desilo i da je želao da to uradi. Iz ovog sna Jess budi pas koji je počeo da ih grize nogu. I tada ga je šutnula, zato što je vratno želao da pređe sa Geralda na nju i onda je otkinuo još jedan deo Geraldovog mesa i otišao da ga jede na prag vrata gde je proveo prethodno, ovo je drugi dan još uvek od Geraldove smrti. Gerald iz Jessine glave počinje da i govori. Neko će te pronaći u nekom trenutku. Pronaći će vas zajedno.
vaša tela. Pitaće se šta li se ovde desilo. Videće da su tvoje ruke u lisicama, ali neće pronaći tvoj prsten, zato što će smrt već da uzme. Moonlight Man će da odnese tvoj prsten, jer on prikuplja neke delove tela, neke suvenire. Dostajeće neki delovi tvog tela i neće moći da objasne šta im se desilo, da li je neka životinja odnala deo tela, ali će taj deo uvek ostati sa Moonlight Manom. Dobijem još jedan kao throwback sećanje na taj, mislim da je to isti dan kada se ovo sve dešavalo, bio je kraj dana, večera, porodična i njeni roditelji, Jessini roditelji, majke, kada su se, ne znam, poljubili, on je pomazio stomak njene majke i tada je Jess toliko stisnula čašu da je čaša pukla i isekla ruku i tata je odveo stola do kupatila kako bi previo ruku i rekao i zašto si ovo radila, Maus, molim te, pazi, ne želim da moramo da odemo u hitnu, da te ušivaju, previjaju, pazi, molim te. To je zapravo sećanje kojeg se Jess iz Jessine glave setila kako bi je podsjetila o tome da se jednom tako posekla čašom i da je krv dosta klizava. Dok se ne skruši je jako klizava, skoro kao ulje. Znači da može da potencijalno izvuče ruku iz lisica ako se dovoljno iseče, stvori dovoljno krvi da može da izvuče ruku. Moraće da prereže sopstvene vene kako bi uspelo u tome. Ali ne previše, zato što može da iskrvari. Znači samo dovoljno da pusti krv kako bi mogla da izvuče ruku. Moraš prvo da isplaniraš sve, da zamisliš sve pre nego što kreneš, jer će onda morati mnogo brzo da radiš kako ne bi iskrvarila. Ona je pogledala da je telefon, ključ od lisica, ključ od auta, razmišlja o tome da li ima zavoja, da li ima nečega čime bi mogla da previje kasnije ruku. Znači, imala je sve isplanirano. I tada je započela. Prvo što je uradila se da je uhvatila čašu, mora da je slomi, isipala vodu i slomila je o policu i već je onako krenuo da i krvari malo ruka, ali je morala da jače se poseče kako bi bilo dovoljno krvi da može da izvuče ruku. Zabila je delić stakla u policu, u drvo i isekla svoju ruku, svoju venu i tada je krenula strašno da krvari i pošla da izvuče ruku iz lisica i ovo je toliko odvratna scena da mene sad znači boli ruka kada pričam o ovome, ali ona onako izvlačila kako je isekla kožu i počela da izvlači iz lisica, njena koža se skroz odvojila od njene ruke, znači skroz ovako podigla kožu i bukvalno smo mogli da vidimo skelet ruke, kosti i sve što se nalazi, znači skroz onako odvojila kožu i mišiće sa ruke da bi izvukla iz tih lisica. A, znači, grozno mi je samo kada razmišljam o toj sceni, bljak, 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 fuj, ali izvukla je ruku iz lisica. Konačno je to uradila. Prvo što je radila sljedeće, jeste da odgurne krevet do telefona koji je uspela da sada dohvati i bio je prazan. Tako da je odmah prešla na sljedeći korak, to je da je uzela ključ za lisice, opet je morala da skroz odvuče krevet da bi mogla da dohvati lavabo i da otključa lisice sa druge ruke, da skine. Zatim je otišla do WC-a i upalila vodu da malo opere ruku i onda je uzela uloške velike koje je zamotala oko ruke kako bi moglo da pritisne ranu i zaustavi krvarenje. Sljedeći korak je se bilo da uzme ključeve od automobila i da proba da se spasi, da izađe odatle. Da, prvo što je uradila kada je ustala je sada je popila puno vode. Zalova bom, to sam zaboravila da napomenem, ali dva dana nije uopšte pila vode, tako da je to bilo jako neophodno. I morala je da radi brzo, zato što je bila ekstremno dehidrirana, nije ništa jela, pila jako malo vode i morala je da potraži pomoć što je brže moguće. Na podu vidimo Geralda koji je polupojeden, bukvalno, i također, mislim, proces raspadanja je i tekako uznapredovao, tako da njegovo telo izgleda jako grozno. Uzima ključeve od automobila, međutim,
U tom trenutku se ona svestila. Izgubila je snage i budi je pas koji žvaće njenu ruku, tako da je odmah ustala, odgurnula psa sa sebe i počela da jure kako bi izašla iz kuće i došla do auta. Međutim, u hodniku u ćošku nalazi se Moonlight Man. I shvata da ne može da prođe pored njega. Tako da mu daje njen verenički prsten, jer je znala iz priče sa Geraldom ili ti sa samom sobom, da on uzima suvenire i ovo će valjda biti dovoljan suvenir da ona pobegne. I ponavlja, ti nisi stvaran, samo si napravljen od mesečine. Odlazi do automobila, ulazi unutra, ali se dosta gubi svest na trenutke, jako je teško da upravlja i da vozi i ponavlja samo sebi. Samo još malo. Skreće nekoliko puta sa puta, ali uspeva da se povrati nazad i da nastavi da vozi. Dok konačno nije izgubila svest i udarila u drvo. Budi se, cela je prekrvena krvlju i vidimo svetlo susedne kuće i ljude koji idu baterijskim lampama. I kreće da trubi i da zove u pomoć i uspeva da izađe iz auta kada se srušila i vidimo kako ovi ljudi trče ka njoj i spašavaju je. Sada odlazimo nekoliko meseci kasnije, ona je preživela, ruka je stoji u nekoj rukavici, ona piše pismo tom rukom koji je povređena i piše kako je imala ne znam nekoliko operacija i da je ruka još uvijek nije potpuno oporavljena, ali da je svako mnogo bolje. Mislim, iskreno, šta je uradila kako bi skinula one lisice, ruka je super, ali priča o tome kako je sve prošlo, kroz šta je sve prošla, da su pronašli Geraldovo telo, da je jako bilo teško vratiti se kući posle cele te situacije i da se započne neki novi život. Nije mogla da se vrati u normalu jer normala nikada više neće postojati i da i dalje noću kada legne da spava vidi Moonlight čoveka i da se budi noću i da ne može da ima miran san. I svako veče ovaj Moonlight čovek ili ti smrt joj pokazuje da u svojoj torbi sa sobom nosi lisice. One lisice koje su je držala zarobljenom 2 dana, 3 dana, koliko je trajalo već. U kući nikada nije pronađen njen prsten. Nestao je. Da li to znači da je Moonlight čovek bio potpuno plod njene mašte ili ne? Sad samo da ovo pismo piše svojoj sebi kada je bila mala. I piše kako je započela fondaciju za decu kao što su one. Za decu koje su doživjela ovakvu vrstu zlostavljanja i vidimo da razgovara, da deli svoju priču sa nekim detetom, priča o tome kako je otišla kao odmor sa svojim roditeljima pored jezera i da je ostala sama sa svojim ocem. I znači prepričava i deli, konačno širi svoju priču i pokušava da pomogne deci koje prolaze kroz slično kao i ona. Jer shvata da njeni problemi iz njenog detinjstva su je pratili ostatak života i da ih se nikada zapravo nije otarasila. Nikada nije prebrodila to što ih se desilo kada je bila mala. Sve je išlo ok dok nije videla jedan veliki naslov u novinama. Kako je uhvaćen jedan čovek koji je pljačkao grobove, uzimao delove tela i neke vredne stvari iz grobova. I ona je pretpostavila da je to bio pas koji je to radio, kopao grobove i uzimao delove tela. Međutim, to je bio čovek koji je uhapšen, koji je harao širom SAD-a različitim nekim saveznim državama i videla je njegovu sliku. Izgledao je kao Moonlight čovek koga je ona videla te noći, ta 2 dana, te 2 noći. I to je bio neki čovek koji ima neku vrstu oboljenja gde su mu šake i stopala bili mnogo veći i ruke duže i noge duže, znači bio je neko viši, veći od ostalih ljudi i glava mu je bila u nekim tim džombama, iskrivljena cela, imao je neki poremećaj u razvijanju koji je doveo do toga. Našli su njegovu kuću i pronašli sve suvenire koje imao sa sobom, koje je prikupljao od leševa, robova koje je pljačkao. Vidimo kako Jess sedi na klupi pored jezera sa sobom kada je bila mala i pričaju da će sve biti okej i da je eklipsa prošla i da je ponovo tu sunce.
Vraćamo se sad u sadašnje vreme na suđenje. Jess odlazi na suđenje ovom čoveku i ulazi unutra i vidimo kako mu sudija čita sve optužbe protiv njega i kako ga onako drže policajci. I ona prilazi i počne se dere. Hej, hej. I on se okreće i ruke mu nisu vezane lisicama, nego onim kao ziplog, kao plastičnim, ne znam, stvarčicama. I on to onako pokida i onda i kaže, ti nisi stvaran, ti nisi stvaran, ti si napravljen od mesečine. Znači, podsmeva to što je ona njemu pričala u tom trenutku kada ga je videla u njenoj kući. U njemu je videla i svog muža Geralda kao i svog oca i tada mu se razdrala. Toliko si manji nego što se sećam. Okrenula se i izašla iz sudnice i konačno je pogledala u nebo, izgledalo je kao da je eklipsa potpuno prošla, kao da je konačno bila slobodna i da je time što je rekla da si mnogo manji nego što se sećam je prebacila više svom ocu i mužu. I to je kraj filma. Neko ima kao srećan kraj, iako je Gerald ubijen i polupojedan od strane psa, ali ne znam koliko je to loše, zato što ne znam koliko je bio dobra osoba, ali da. Uglavnom, to je to što se tiče ovog Mystery Breakdowna i ove priče. Ovo je bio jako interesantan film i neko spoznaje kao ljudskog mozga i kako funkcioniše i kako proživljavamo traume i definitivno interesantna priča. Jedino što meni neke stvari nisu jasne jeste kako je ona postupila u svemu ovom. Mislim, kontam da trauma učinila svoje i da je to razlog što nije pokušala da se oslobodi odmah, nego je čekala 2 dana. I mislim da je to neko kao opšte poznato da možete da izvadite ruke iz lisica ako slomite svoj palac, kako slomite tu kost, onda možete da izvučete ruku. Ne znam da li sam ja jedina pod iskom. Mislim da bi bilo mnogo lakše da je samo slomila ruku i izvukla, kao stavili bi zavo i ruka bi se verovatno oporavila, a ne da je bukvalno skinula svu kožu sa šake kako bi uspela da izvuče ruku i dalje se ježimo od te scene i grozno, ali da, kao ne znam da li je to samo meni kao opšte poznato i mislim da bi to bilo mnogo lakše. Možda nije mogla da polomi zato što kao kako samu ruku da polomite, ali ne znam. Neko mislim da ovo moglo drugačije da se izvede. To je bar moj mozak misli, možda grešim. Ali ako ste čuli ovu priču sada od mene ili ako ste potencijalno gledali film, želim da čujem vaše mišljenje. Kako mislite da je mogla bolje da se izvuče odatle? Definitivno bi bilo bolje da je to radila odmah i da je uspela zatraži pomoć. I kao, ok, pošla je da se vozi kolima kada se izbavila. Zašto nije stavila telefon da se puni i pozvala hitnu pomoć? To bi bilo toliko lakše. Telefon je bio prazan. Ok, imaš sigurno punjač, stavi ga da se puni, upali ga i pozovi hitnu pomoć. Bila je jako velika greška zato što je pošla kolima, kao nije mogla ni da se vozi kako treba. I da je policija došla, možda bi čak i pronašli pre ovog Moonlight Mana, jer kao bio je u kući te večeri. Ne znam, ne znam šta da kažem. Da. To je to što se tiče ovog Mystery Breakdowna. Ovaj video je definitivno dugačak, snimam ga previše dugo, ne znam koliko će ispasti nakon editovanja, ali hvala vam puno za što ste gledali video, nadam se da ste uživali, ako jeste obavezno ga lajkujte, subscribe se na moj kanal koji ste to radili, uključujte ga se u YouTube se za svaki novi video i također se pratite na društvenim mrežama, Instagramu i TikToku, ovo sam rekla previše brzo, i mi se vidimo u mom sledećem videu, ako imate predlog za neki Mystery Breakdown, pišite mi dole u komentarima, možete mi šaljiti na Instagramu, ćao!